ovo da, ne, dobro došli, očekaj, to nije moj intro, fuck. I poslijemo ovdje Rob za Peter Berti, danas ćemo da igramo Micro Battles, ja sam kilometrima da... Ne, nisam. Wow. Ja sam s ovoj strani, upa, dobro. Da, evo ih, Micro Battles. I samo dvoje, da. Nema puno igra, što mislim. Minecraft propao, šalim se, ne daj Bože da se Minecraft zatvori, to, samo to ne. Dobro, čujemo se kad... Gdje su te ljudi? Dolaze vampiri. E, to. Inače da, pogledajte ovo. Jeee, jesenja tekstura! Da, releaseovat ću teksturu. Znači, release je onako kao imenilo, onako. Jesenje. Ima i birch leaves. Birch leaves su ovako kao, malo kao trava, ali malo više su žučkaste. Tako da... Ali te birch leaves možete vidjeti samo ovako koji su to otipan. A verujem da ovdje 80% gledalca koriste otipan. Dobro, hvala. Čujemo se kada dođe ovaj... Šta je? Da. Samo trenutak da vidim... Opa, nisam namjestio mikrofon, ali čekaj. Wow, ladno! Ladno mi je krepo ovaj jack za ulaz u zvučnik. Znači, ostali su mi uključeni zvučnici i kako sam nešto skontao sad da bi jedan zvučnik ne radi. A sad sam pokušao da promenim levi i desni, oni mali dvoje speaker zvučnika, ne onaj buffer ili kako se zove, ne veliki nego one male, dva, kako se to trebalo ili kako to nebitno, znači... Jedan mi je crkao. Prosto mislio da je zvučnik crkao jer mi je jedno već crkao pa je morao da se... Bio je prelom u kablu, da. A sada kad sam pogledao nije crkao zvučnik nego je Jackov crkao. O bože, o bože. Pokušao sam da ih zamenim i taj drugi zvučnik koji sam porao pomislio da je crkao je. U stvari bio živ. I da, sada se fajtamo ovo, dođi vam u babo, je tako. I, a nije moj prozbo, fuck. Ovaj je da... Uuu, neki hit. Dobre, dobre, nemoj ti, aha, to je moj temaj. Dođi vamo temaj tu. E, još jedan temaj. Dođi vamo. O! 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 Inače, posle, pa može se reći 2 mjeseca, sam se čuo sa Aleksem, zamislite. Tako da, moguće, a čekaj! Danas je ponedeljak, fuck, ja imam boginje, pa ono, nemam orijentaciju za koji jedan, na. Juhuu! Tako da, bješte ljudi, spašavaj me, moj. Nemoj ti! What the fuck, učinjam se da je poletao. Danas samo vidim hakere koji letaju, ja ne mogu da vjerujem. I onda sam reportao i čim je došao mon, odmah prc, otišao je i nije ga banuo. Pa ne može, mora da ima dokaz da bi ga banuo. Ali puno ljudi je pisao, OMG, hvala što ti da uradio, to. Oj, jomio, nemoj ti mene. Nemoj ti mene da diraš. A biti ti ima ovdje. Ne. Ne, budala sam, joj, i htio sam da uradim MLG blok ispod mene, ali sam isporetan. A nema veze. Evo. Aj, ti ne, ha dobro, lovi je, ja bi da... Ripovan sam, neću da idem. Didi. Dobro, eto. Da ja nisam umro, pa pobedili bismo. Ma nema šansa, ba. GG. Noobs. Da. Vidiš. Kako to nekulturno? Kako nekulturno? Junk food? Nikad čuo za to. Daj. Laviš. I evo nas u drugoj igri. Da, morao sam da pomenim lobby connect. Nema veze. U, da. Pobedio sam onaj Pumpkin's Revenge, ali nisam s njima jebnja. Da. I kad smo pobedili, dobio sam nekog malog čudaka koji leti oko mene i ima zvukove. Pogazat ću vam, ima zvuk onog Blaze-a, a u stvari je mini zombie. Nemoj ti da poletiš, jer kako mi se učinilo. O vidi, idemo YOLO, a? Idemo YOLO! Ajde, a sada nećete, ma jeli. I opet sam žuti, ma to. Ne moram da se navikavam. Aaaa, čekaj, ej, nemoj ti mene, nemoj me, e, to, pogledi njega. Daj,
dođi ovdje da se u tom tanku pička, papapaparapa. O, vidi, tu je već neko bio kamponos. Aaaa, rip. Koga? Da. Jeej, najbolja runda ikada. Aaaa. O, eto. Samo šistaj. Samo šistaj, niko nas neće. O, vidi ti, vidi to. O, joj, da imam fishing run. Eka, nećeš odavde, nećeš, nećeš, nećeš. Aje, aje. Dođi vamo, dođi vamo, joo, što ne pukne, što ne padne, ostalo, oh, fuck you, fuck you. Ej, idi ti, napadni, ne, ne, no, vidi ti to, vidi ti to, pa. Kako sam sudarijom? Oh, bože. Oh, znači miner je najbolji. Ili editor? A ne, neću ovo. Hoću da bude onako lijepo. Lijepo žućkasto. Kao da se ništa nije desilo. Kao da smo mi tu prirodno možda. Mislim, prirodno. Ono, grižovali. Ali, oh, ne, to ti je loše. Ne. Odavde. Eto. Tako, vidiš, to se ne radi tako, ti ne znaš da. Ovako, e pa to vidiš kako ti znaš. Sada znaš, tad nisi znao. Zašto? Ne znam ja. Evo, ovdje će biti jedno mjesto za kampovanje. Da. Oka ovako, ovako ovdje ću ovdje mišli. Nja! E da, ovdje ovako već može. Ovdje već može, ovako. E sada, kada, ojoj. Okej, hoćeš što dole, ja? Dobro, kad je ovo tu da se ne padne lako. I ovako. Da, ovdje nema baš fajta, ali šta ćeš? Bravo, lik. Imao si lepo. Da izaš, vidi, mi smo sami, neću da stavim ispred sebi blok. O, sad sam se ja upalio, majdje. Bravo, David Parker. Da. I još, nosi Yoshijev skin, ma to. GG. Vidi 26 sa level. U, da. Pumpkin game is fucking impossible, pretpostavljam. Ne, possible je i ovo dobijete, vidite. Ovog tu lika koji ima, od particlesa ima krila. Drži, je li to wooden? Jeste, wooden ho, eto nisam ni skontao. Onda ima ovu vider glavu i leti oko vas i mini bombije. I ti so possible, a je ovdje ispati. Ali vidi, ti si bio na Michael and Bade 13. Viš, nisi su ubudala. Ti je neko hakova tam, ti sada neki tamo stranac. Srbjen je neki tamo koji je kupio od Creepera ili od Balkan prodaje. Premium i sada ima taj kek, neko. A da, bukvalno možeš da zaradiš free cape ako imaš neke sreće, mislim, ono. Ća, ranniz. Šta klimaš glavom? Evo, ova mapa je dobra za kampovanje. Juu, kada onaj Bravo bio, ova mapa je bila ekstra za kampovanje na Bravo. Ej, ti, ako si Afrika, molit ću lepo, zagradi se. Mislim, ja ću da te zagradim, jer vidim da niko neće. E, pa me fora, jel igraš neki Afrik challenge? O, vidi Davida, sad će Davida da ripne. Bravo. Ode David. Nemoj ti meni, sada će David stvarno da ripne. A ti si onaj sa onakim cape, baš sam se zagledao u taj cape. A vidi, taj šta je? Evo ti ovo, cape, ovaj, kako cape, lepo. Ne, gdje moj fly, plavi dolazim, eto vidiš. Pazi lik. Lik voli da snajpe. Ohohoho! Nećeš! A sad bežiš, a? Sad bežiš. I sad će onda snajpa Maja. Aj, štitit ću. E, to vidiš. Koji je to bio? Jesi ti baš bio Afrika? Da, ti si bio Afrika! Ti si bio Afrika! Vajme. Šer. Dođi vamo. Na, rip. Da, ova runda je rip. Ohohoho, kako sam se spasio! Ohohoho, ne dam! Ne dam da umrem.
Glovi su kao timovali. Ali to je samo izgledalo tako. Come at me, daj mi jednu drugu lobi. Vidiš ovaj tu, da vas pošalje u sljedeću rundu, još i gleda. Kao, hoćeš u drugu rundu? Može. Sada ćemo te poslati tamo da ima najviše igrača i on te poslati tamo da ima najviše igrača. A ne onaj kao random uđi u igru, ono, kao kada izabereš. Da, sklonili su da ne moraš više da čekaš. Čekaj 15 sekundi da bi ušao u igru. Onako, ne, to je bilo stvarno puto. Ne znam zašto su to uopšte stavljali. Kao, da bi zaradio. Ne znam nikako bi mogli da zarade na tom. I da, šta još sam video. Da, onaj što vas šalje u drugu rundu. Ako ste s nekim u partiju i vi dvojica igrate, vidi koliko imam gemova. I vi dvojica igrate na istom serveru i ono, vi ste u partiju, no. I ono, kada ti umreš ili on umre, taj za sljedeću igru će uvek da čeka onog drugog da umre i onda će vas da pošalje, ali morat ćete da čekate 10 sekundi kao da bi vas poslao. Nema ono odmah desni klik da vas pošalje, tako da. Da. Ej ti. Evo ti klik. Znači idete YOLO. Fuck. Ubite ono. Neću ja da umrem. Da, neće da stavim. Jeli, nije mrtav. Opa, vidi! Da, da bolji. Gleda sada neki tamo crvenica tu stvari. Super. Omagamaji, VP iz RIP. Wi-Fi, pa ko, nektaj se preko VPS, ahahaha, to je isto. Da, ne znam zašto su... Oooo, vidi! Oooo, daj umri, umri dole! Da, tam, da, inače imam onaj particle spreče. Šta udaraš, bre? Gaj, ove oblak, jao, daj da ih maknem. Jao, gdje se nalaj, ode, ne. Dite, da, staviti ih na 50, mislim, vidiš, sad se vidi. I da, inače, tekstura dodaje da bude onako, creepy kao, hoću da jedan krv, ne. Da, inače imam zube, kako lepo ispalo, kao, kada se smiješi, ono, šta se? Don't you dare, you just, you just, what? You motherfucker, do not. Juice, baš dobro rekao. XDDD. I to veže uz kapsa. Ooo, da imam nova. Aha, da, zato što koristim ovu teksturu. What the fuck, ovo drugačija mapa? Ne, ista je mapa, bre. Samo sam ono koristio. Da, mogao bi da uključim onaj auto switch. I da ga stavim ovdje i onaj kao automatski switch. Ajde, jeba. Ooo, nemoj ti na mene, žučo, eto ti nađa. Mrtva si! Eto, vidiš kada se neko zajezeo sa mnom. Evo, vidiš, došao novi lik! Što nisi upao? Evo ti sinci. Farmamo lavu, ne farmamo lavu! I ovu što sam baš gledao, vidi kako ona fancy skin! Ona će da me ubije! Ne, ja sam ubio. Neće da mene ubije. Dođi lavo. Danas sam baš veseo, a probudio sam se ko zombi. Dobro. To nije bitno. Come up top, okej. Verujem nego. Znam šta si rekao. Mada se ne čini. Evo ga. Hej, jao. Nemam secure. Oh shit. Čekaj, stavit ću. Ovako. Da imamo što veći prostor. Dobro, može i to. Inače, našao sam neki OP mod. Šta pišeš? Nema da pišeš. Da kopam nešto. Ajde, počet ću ovdje da kopim. Kakva brzina! Dobre. Našao sam jedan savršeni mod koji bi stvarno mogli da ubace u Vanilla Minecraft. I uopšte ne ubacuje ništa. Ne, mislim, mora da je nešto ubacit. Ali nisu ubacili onako, na primjer, ubace vam zmaja koji će da vas na početku svake runde da vas ubije za kolje masakrije. Nego ubaci puno blokova koji su, na primjer, vanila. Bukvalno vam ubaci da možete da craftujete Vajdu i Eloven Blue Team. Šta? Svarno i kampuju, timuju. Motherfucker!
Motherfucker! Ja! A gledaj, a pičko. Dobro. Ubacio, na primjer, znači, date ovo tu. Date ovo tu. E, snimio sam, oho! Wanna go at them. K, e, to, aj, idemo dole. Fuck, izgubio sam. Srce. A ne, ovaj je haker, ovaj je haker, to sam sigurno. Koli ga bre! Dobre! Samo da umre. Ja sam se prodro, verovatno ste ripovali vam uši. Aj, ostaću ovdje. Koli ga bre! Za koli ga! Imam osjećaj kao da sam pobedio. Dobro, nema veze. Ooo, tek što sam ušao u lobby odmah. Počeli, nema veze. Što mi se štuci. Nema veze, koji sam ja? Crveni sam, popao. Sa prošli put koji sam pobedio. Dobro je, nema veze. Znači, šta taj mod ubaci? Bukvalno vam ubaci onaj sa šest lica, onaj... Oakwood i... One, ne, Oakwood, nego... Wood. Da, evo, vidiš, mađija. I... Šta je, šta biješ na prazno? Šta biješ na prazno? I sad sam ja bio na prazno. Ali... Da, to će baš me pomogli. Ćao li. Ili ubaci, na primjer, Rain Detector, ili Weather Detector, ili Obsidian Pressure Plate, koji samo može igrač da stane na njega i da se aktivira, a ostalo ne može. Onda da se, ne znam, šta još... Ender Eye, kako se zove? Ender Eye, znači ako pogledate na njega, on šalje redstone signal, znači OP neke stvarčice i neke obične blokove, kao što je, na primjer, neki plank, kao, ne znam, ja. I one... onaj slab, stone slab sa onih šest lica, istim. To, znači sve to onako vanila. Da, i onda wooden wall, ne wooden fence, oni, onda tako, sve nešto vanila. I onda mali torčić koji stavite da se jedva vidi. Onda šta ja znam, tamo ima, da, ovi wooden trapdoorovi sa svakih vrsta, to je savršeni mod, znači to je savršeni. I počeo sam onako kao da pravim neke moj modpack, i onda mogao bi kao da napravim neki moj modpack, pa i da krenem da igram. Ali morat ću neke OP, da moram portal da ubacim, to je obavezno. Inači 1.10 da bude, ne sme da bude neki tamo 1.7 sa starela prava verzija. Kao na primjer Feed the Beast koji je, ne znam ja. O, vidi ti to! E pa neće da može. Neće da može. Ja sam miner, tako da može da... Ne, nemoj tamo da ideš, nemoj tamo da ideš, ono će da te kopa. Ja idem od dozdo, od dozdo. Sad ćemo mi da ga sjezemljamo. Samo ti slušaj, sad će čika obeka da te zezne. Okej, ne znam da li je moguće da se dobije onaj titan, kako se zove, samo onih papira. Da, nada se, ne može. Koliko ima malo igrača, bro? Pa dobro, sad je jedan i pola dva, sad će deca da dođu sa škole, pa će da ih se napuni. I opet sam jedini, o bože, kaže snimam, pa evo i ja snimam. Yeah, Nike boy. O, vidi braća, ili su hakeri, to sam skontao kad imaju isti skin, ono, kao udružene snage da hakuju server, tako da, ono, da, šta da pričam, ovo je posljednja partija, tako da, srećno, mislim, pobedio sam dva put, ili tri put, ne znam, nebitno, vidim, ja sam već završio rundu, mrš! Vidi, ova lisu i ovaj tu, opet ga se sretemo. I kvito je.
prijatelje. Aaaa, umro je Night Boy i došao ovaj lobby. Aaaa, opet se srećemo. Snimam i ja. Gaga. Da, nisam gledao tastaturu, tako da sam grešio 50 puta. Nema veze. Da, braća su. Šta? Who has sprint on? Šta sprint? Šta? Ne razumijem. Molim. Sad ne mogu. Molim. E tako, sad će da napiš. Ma da sigurno neće da napiše, zato što će da reći kvituje jer ću ja da ga ubijem u neko drugo. Drugi, neko drugo. Da, znaš šta. Dođi malo ovamo, jel? Samo ću da napravim ostić. E onda ako ovaj krene, ćao, ti si sa mnom? Ti si sa mnom onaj vrat? Ja, zašto imam danas takav glas? Ja sam muško. Ne, nisam, da. Ja. Da. Okej, okay. Evo ga onaj Nike boy. Nike boy. Sad mi se stvarno pije ovo. O, eps, ajde dođi vamo, moj lik. Dođi vamo, da ukradem kill. Ne, u ovog ću da ubijem pre. Dođi vamo. Aaaa. Sad će mene da snajpa. Nemam veze ako ovu umrem. To je to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali. Vidimo se uvijek u sredinu. Aaaa, mislio sam da ću uspjeti. Da, hvala što ste gledali. Vidimo sam da ću sljedeći video. Blablabla. Ja ću vam da se ići da igram. Da, kasnije možda. Možda ne. Vidjet ću ići da se gledali. Ovo sam neki bug sa medikemom. Da. I pobjeda. Nike Boy je pobjedio. Evo, svaka čast. I ova tu lisu. Jo, vidi ovo. Vidi ovo. Dobro, ovo ću ja da stane na 100%. I da, hvala što ste gledali. Vidimo se uvijek u sredinu. Ćao.